dolazi kup utakmica, to je prvo iskušenje koje nije prijateljska utakmica. Kreće ta priprema za jednu takvu utakmicu. I psihološki u slučionici i ovako. Ma dobro, nama je svaka utakmica bitna i tako se postavljamo. Znači, ovo je što igramo prijateljski, znači imamo jasne zahteve i jasne usmerenja. Znači, nema tu mnogo filozofije. Ovo je specifično zato što nam je prerano došla. Znači, mi još nismo spremljeni fizički za 90 minuta. Nažalost, možemo da promenimo samo 5 igrača, znači velika većina tu, 60% tima će morati da igra 90, ali šta da radimo, takav je neki raspored, ja to nisam znao, bukvalno sam saznao pre 2 dana da mi kup igramo... Malo čudno, da. Da mi kup igramo 3. avgusta, mislim, drugo kolo kupa se igra 10. avgusta, 3 dana pred prvenstvo, to nikad nisam vidio u životu, znači da se to tako radi, ali dobro, to je opet organizacija, to je opet nešto što ne možemo da utičemo. Tako da kažem, ovo što imamo, što možemo, koliko smo se spremili, probat ćemo da budemo pametni, kompaktni, onako timski da delujemo, vidjet ćemo koliko će to biti dovoljno za neki prolaz dalje. S obzirom na ove kup utakmice, da li otpada ova trening utakmica protiv budućnosti? Za vikend ste. Aha. Ne, to se igra, samo ovo kup utakmice su sreda. Sreda i to... Znači Popovac za vikend i to je to? Da, to ostaje, da, to je normalno.